Gospodine Mitiću, krenuli ste, ovo je, rekao bih, počet će druga nedelja. Pa evo da mi kažete, mi nismo imali tu informaciju da jedinstvo startuje, čuli smo kakva je situacija, šta imate od igrača, kakve su ambicije? Pa, tačno je, krenuli smo u nedelju, to je bio 24. Od igrača otišli su, ja mislim, Kamjenović u Krupac, zatim Mančev je otišao u Spartak Prčevac. Da. I ne znam, otišla su još dva igrača. Došli su Miloš iz Tanasko Rajić, došle su ova dva brata Nikolov, da. I došao je mali golman Ivanov. Da. S obzirom na to da su to sve amateri, uspevate li da imate dovoljan broj igrača na treningu? Pa znate šta, mi uglavnom utorkom radimo od 9 ujutro, 3 i 6 uveče. Znači, bukvalno svaki igrač može da dođe na taj kondicionalni trening. Ako hoće. Pa uglavnom dolaze svi. I to je taj utorak. Četvrtkom to je nešto normalno, u 3 sata i dolaze uglavnom svi. I ovako ih okupim subotom, uglavnom ne rade. Ima nas evo sad 15-ak, 16-ak. Jeste se zadovoljni onim što imate, hoćete li još da pojačate, jedinstvo je potrebno, vi tek sad ulazite onako u celu polusezonu, nasledili ste sve ono što je bilo ranije, ali videli ste kakva je liga, zona? Pa mogu da kažem da sam zadovoljan. Zadovoljan sam, momci dobro rade, sad svi bi hteli da uzmu nekog gotovog igrača, ali treba i napraviti nekog igrača. Tako ja se je. Služim tom logikom da pokušam radom da neko iskoči od ovih mladih. Jer otišao nam je i Bonus Antić, vratio se u Radnički. Tako da sad se traži taj bonus. Imamo ta dva bonusa Nikolova, imamo tog malog golmana, imamo Peđu. On se nije pojavio, ne znam gde, ne znam šta je sa njim. Neke sa srećom, budite uporni, to će vam biti potrebno nadalje. Pa, morate uvek da se nadate. Ako ste živi, morate da funkcionišete i da se nadate. To je najbitnije. Neke sa srećom, Saša. Hvala vam.